I ove godine na Paliću bila je održana trka Deda Mrazova. Blizu 2000 učesnika odazvalo se manifestaciji koja je održana po 18. put. Ove godine trka je bila humanitarnog karaktera. Timea Horvat, pomoćnica gradonačelnika, presecanjem vrpce dala je znak da trka može da počne. Ovo je jedna od retkih manifestacija koja na jednom mestu okupi porodicu i prijatelje. Pa ne, već 2 godine ne dolazim da učestvujem ovde. Interesantno mi je, tako se ljudi zabavljaju. Hát ez az első Mikulás futásom, remélem nagyon jó lesz, és remélem jó sok érmet kapunk. Ja ne očekam da budem prvi, ipak su rekli da je ovo rekreativna trka, želim samo da se zabavim. Nekem za mašini Mikulaš futašom, i niš remélem hod jó lesz. Sama trka nije takmičarskog karaktera. Učesnici su mogli da šetaju ili trče i svi koji su kupili startni broj koji je koštao 100 dinara dobili su medalju i na taj način dali doprinos kako bi se pomoglo reprezentativcu Slavku Adamovu koji pored svog hendikepa želi da učestvuje u takmičenjima u vožnji bicikala. Treba nastaviti svakako jer istina da je danas kod nas u našoj zemlji dosta teška situacija što se materijalnog strane tiče, ali vidim da ima još uvek dobrih ljudi koji imaju srca i samo da neko pokrene neku humanitarnu akciju masovno se uključuju. Tako da svakako ćemo, ako onaj od gore pomaže, održati iduće godine. Mislim da je ove godine do sada najlepše organizovano i najmasovnije je. I ove godine nije izostao i prateći program za najmlađe, koji su mogli da pokažu šta znaju i budu deo ovog lepog događaja. Mesna zajednica Palić zajedno sa vrtićima i školama organizovala je izložbu. Deca su bila veoma maštovita, a njihov trud se nagradio zahvalnicama i nagradama. Ove godine nam je pristiglo blizu 200 radova i od toga smo mogli nagraditi 6 radova. I svakog uzrasta da bude nagrađen, pa od 4 godine do 11 ima dobitnika nagrada.